Klinika za vaskularnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije dobila je veliko priznanje, internacionalnu akreditaciju. To je veliko dostignuće jer potvrđuje da je ova klinika u rangu najboljih na svetu, da se ovde mogu izvoditi najsloženije operacije i obučavati stručnjaci iz celog sveta. Kako je dobijeno to priznanje, ali i kako da očuvate svoje krvne sudove, to je tema fokus grupe u kojoj nam je gost direktor klinike profesor dr. Lazar Davidović. U srcu su mu i vaskularna hirurgija i Crvena zvezda, čije utakmice pratio i prati kad god mu to vreme dozvoli. Profesor Lazar Davidović rođen je 6. marta 1958. godine u Zemunu. Zvanje doktora medicinskih nauka stekao je 1995. godine. Profesor je hirurgije na Medicinskom fakultetu u Beogradu, a na čelu klinike za vaskularnu i endovaskularnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije je od 2002. Ima i tri ćerke. Najviše vremena ipak provodi u operacionim salama. Na čelu je i važnih udruženja, često na putovanjima, već sutra drži predavanje u Rimu, a uvek je i pozvan, pa je i čest gost na naučnim skupovima u svetu kada je reč o kliničkom i hirurškom lečenju aneurizmi aorti. Ali sve to i ne čudi, jer u ovoj oblasti profesor Davidović i njegov tim su sportski rečeno šampioni sveta. A priznanje za rad i zalaganje stiglo je i nedavno. Naime, na klinici za vaskularnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije godišnje bude pregledano više od 50.000 pacijenata. Urade oko 2.000 rekonstruktivnih operacija na krvnim sudovima, operišu više od 400 pacijenata sa aneurizmom trbušne aorte, a imaju i 600 procedura na karotidnim arterijama. I možda sve ove brojke ne govore dovoljno o požrtvovanom radu svih zaposlenih na ovoj klinici, ali priznanje koje su dobili to nedvosmisleno dokazuje. Sertifikat o internacionalnoj akreditaciji stigao je u ovu ustanovu posle višemesečne provere stranih eksperata i Evropske komisije za akreditaciju. Ta akreditacija garantuje i potvrdu kvaliteta, ali i omogućava uvođenje novih procedura, donosi mnogo i našim pacijentima i zdravstvenom sistemu. Profesor dr. Lazar Davidović, gosti naše fokus grupe, hvala vam što ste došli tako stoje stvari. Hvala na pozivu. Šta je najgore što ja mogu ili bilo ko da uradi svom vaskularnom sistemu? Dobro pitanje, da pušite. Daleko najznačajniji rizični faktor koji oštećuje krvne sudove je pušenje. Naravno, ne trebamo zaboraviti povišen nivo masnoće u krvi, gojaznost, povišen krvni pritisak, šećernu bolest. Na neke od tih faktora čovek ne može da utiče, nešto smo nasledili. Recimo, postoje određene forme šećerne bolesti, ali na veliki broj drugih faktora svakako možemo da utičemo. Pre svega mislim na pušenje i zato je kampanja o zabrani pušenja koja je kod nas pokrenuta pre desetak godina od izuzetnog značaja, ali rezultate možemo očekivati tek za par decenije. A recite mi, ima li sistem taj vek trajanja kao i razni drugi sistemi, bez obzira koliko ga dobro održavao, da u nekom trenutku više prosto počinje da se pojavljaju problemi? To je u funkciji životne dobi. Ali i tu postoje izuzeci od pravila. Postoje izuzetno vremešne osobe sa izuzetno očuvanim krvnim sudovima, odnosno oni koji to nisu, koji su značajno mlađi od tih vremešnih osoba, a imaju oštećene krvne sudove. Degenerativni procesi koji su karakteristični za oboljevanja krvnih sudova javljaju se u funkciji vremena. A koliko tu genetika, koliko navike igraju ulogu da krvni sudovi budu očuvani? Rekao bih da je taj odnos negde izbalansiran. Genetika je veoma važna, ali nas ona ne može sačuvati od oboljenja krvnih sudova ako se u odnosu na sopstvene krvne sudove ponašamo, dozvolite mi da tako kažem, bahato. Ako ne poštujemo nekakva pravila, znači ako sami sebe izlažemo tim rizičnim faktorima, nikako nam genetika ne može pomoći. To, ali ako neko počne da puši mlad pa kaže dobro pušit ću neko vreme pa ću prestati, ili to ima veze ili nema? Ima značaja. Nije isto da li je neko pušio 5 godina, 10 godina, 15, 20 ili 30. Znači prestanak pušenja, dakle, ne smanjenje broja cigareta, prestanak pušenja, u svakom slučaju drastično usporava razvoj oboljenja krvnih sudova. Vaša klinika je internacionalno akreditovana. Šta možete da radite sada
a da niste mogli da radite ranije. Kakav je smisao te akreditacije? Nešto od toga što sada trebamo raditi više već smo radili. Lečili smo pacijente iz inostranstva, edukovali smo mlade stručnjake iz inostranstva. Oni su sami prepoznali da je njihov interes da kod nas dođu. Ali mi ćemo sada definitivno biti, odnosno mi smo sada apsolutno definisani kao internacionalni centar, osposobljen za lečenje najkompleksnijih vaskularnih bolesnika. Centar koji se bavi naučno-istraživačkim radom iz oblasti vaskularne medicine i isto tako edukativni centar kada su u pitanju angiolozi, radiolozi, vaskularni hirurzi, anestezijolozi, transfuziolozi. A šta je trebalo da uradite da biste dobili tu akreditaciju? Ovih dana sređujem utiske. Neposredno tom svečanom činu prethodila jedna devetomesečna analiza od strane posebnog akreditacionog tela Internacionalne unije angiologa. Na kraju to je finalizirano posetom jedne mešovite komisije krajem januara meseca, pa njihovim pozitivnim izveštajem u februaru, pa na kraju pozitivnom odlukom u martu. Ali bilo bi nefer ako bih ja čitav proces fokusirao na tih devet meseci. Iza ovoga stoji višedecenijski rad generacija, ne samo lekara, već i srednjeg medicinskog i nemedicinskog osoblja. I kada svodite te račune, šta zaključujete, zašto ste takav uspeh ostvarili? Zahvaljujući jednom izuzetnom, stručnom, profesionalnom, samopregornom i posvećenom radu. Ako mi dozvolite jedna ilustracija. Od petka u ponoć do juče u 12 sati na klinici su operisane tri rupturirane aneurizme, dve trbušne i jedna grudne aorte. Da bi to bilo moguće, morala je od kuće da dođe u 2 ujutru jedna kompletno nova hirurško-anestezijološka, transfuziološka ekipa. Iza toga stoji jedan ogroman entuzijazam i posvećenost klinici. A u pitanju su stanja čiji tretman ne trpi nikakvo odlaganje. Ne u satima, nego u minutima. I vi napravite tako fantastičan tim, kao recimo Zvezda kada je bila prvak Evrope. I da li onda i na vas nasrnu Real i Manchester United da vam pokupe najbolje igrače? Da, nažalost. U protekle 4 godine, osim profesora Živana Maksimovića koji je otišao u penziju, nas u kliniku napustila su 3 doktora u najboljim godinama, između 33, 43. Jedan je Australija, jedan je u Novom Zelandu, jedan je na Malti. To nije problem samo naše klinike. Pre nekih 10 dana o sličnom problemu sam razgovarao sa profesorom Radakom, direktorom vaskularne hirurgije Instituta Dedinje. Takođe se radi o 4 izuzetna, no kvalitetna vaskularna hirurga koja su napustila tu instituciju. Samo radi ilustracije, kad kažete izuzetna 4 hirurga, koliko vremena treba da bi se ta izuzetnost dostigla? Ako želimo od nekog ko je danas, ove godine, završio medicinu da napravimo... Ne računamo, znači, 7 godina studiranja? Apsolutno ne. Ako želimo od tog nekog ko je završio studije dobiti dobrog anestezijologa, vaskularnog hirurga, kardiologa i tako dalje, potrebno nam je još 6 godina. A na internetu sam nedavno došao do jednog fascinantnog podatka. Uzmite ga s rezervom, pretpostavljam da je tačan. U Americi školovanje vaskularnog hirurga košta koliko i školovanje pilota borbenog aviona. A odavde ga dobiju za platu, bez ikakvog ulaganja? To je, nažalost, tačno. Nisu karakteristične samo ove dve najveće vaskularne ustanove u zemlji. Pre nekoliko godina 2 vaskularna hirurga napustila su Užice, jedan Bežanijsku Kosu i tako dalje. Jel može to nekako da se zaustavi? Vi kao direktor, da li možete da ponudite išta nekome koji ima jako dobru ponudu iz inostranstva? Sad vas opet stavljam u poziciju direktora fudbalskog kluba. Kada su u pitanju ekonomski razlozi odlaska, svakako ne. Mi živimo u zemlji koja ima mogućnosti u kojima živimo. Mi mladim ljudima nudimo ogromnu šansu da puno nauče i da puno rade. I za veliki broj njih to je zadovoljavanje velikog broja ambicija. Ja volim mladim ljudima kada na našu kliniku dođu da kažem sledeće. Radite na našoj klinici predstavlja veliku čast, veliku obavezu, veliku privilegiju i veliku šansu. I onaj ko uspe sve te 4 stvari da uskladi, napravi zaista dobru karijeru, bez obzira da li je on angiolog, anestezijolog i vaskularni hirurg. Naravno,
život zavisi od mnogo drugih komponenti i pitanje je da li se od toga što sam ja rekao jednostavno rečeno može živeti. A koliko smatrate da jedan profesor ili vrhunski hirurg mora da proizvede mladih kolega u sličan status kao što je on, da bi mogao da kaže ja sam uspešan ne samo u onome što sam operisao, nego i broju ljudi koje sam obučio? Pokušat ću da vam odgovorim opisno toliko da posle njegovim odlaskom u penziju klinika može nesmetano da radi istim tempom, šta više, da ide napred. Ja u ovom momentu mogu odgovorno da kažem da postoji veći broj vaskularnih hirurga na našoj klinici koji su osposobljeni da rade najsloženije vaskularne operacije i da bukvalno sutra nastave da vode kliniku na najstručniji, najprofesionalniji mogući način, zbog čega se osjećam dobro. Dakle, ne radi se o jednom, ne radi se o dva pojedinca, radi se o više njih i mislim da je to, potpuno se slažem s vama, obaveza svakog profesora da ostavi za sebe ne jednog, više takvih. Što ne znači da ne treba da ih čuvamo ukoliko postoje, da ih ne treba razbacivati? Apsolutno, to je suviše veliki luksus koga ni najbogatije zemlje sebi ne dozvoljavaju. Šta je vama na klinici sledeći najveći izazov? Nešto što treba da uradite i da li postoji uopšte neka operacija zbog koje morate da šaljete ljude u inostranstvo? Sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem kada je u pitanju vaskularna medicina, ne. Ono u čemu mi zaostajemo za najrazvijenijim delom sveta je uvođenje novih tehnologija u onoj meri u kojoj ih uvode bogatije zemlje. Znači, mi ih možemo uvoditi u onoj meri u koju nam dozvoljavaju naše ekonomske mogućnosti. To je ono gde za njima mi zaostajemo, ali ne kvalitativno, samo kvantitativno. Znači, povećavanje mogućnosti za brže i efikasnije uvođenje novih skupljih procedura. Druga moja želja i ambicija je stvaranje nacionalnog aortnog centra u kome bi se, mada to u praksi već kod nas postoji, okupljali najkompleksniji bolesnici sa ovom patologijom, a samim tim lečili na najkvalitetniji mogući način. Takva tendencija postoji opet u najrazvijenijim zemljama sveta i mislim da ćemo to u narednom periodu uspjeti da uradimo. Koliko onda ima tih situacija kada kažete mi ovo ne možemo da operišemo? Moramo da vas pošaljemo negde drugde? Ne bih voleo da me shvatite pogrešno. Ne sećam se kada smo poslednji put nešto tako rekli nekom pacijentu, ali isto tako za sebe ne smatramo ni da smo najpametniji ni najbolji. Bez ikakvog ustručavanja uvek svakom pacijentu, naročito kad su delikatni slučaje u pitanju, kažemo ovo možete lečiti u tim i tim centrima u našoj zemlji, a u svetu, odnosno Evropi, bolje od nas to rade ti i ti centri. Mislim da to pacijenti treba da znaju. Ali znači ne postoji nešto gde biste rekli mi ovo ne možemo da uradimo? Kada je u pitanju vaskularna hirurgija, u ovom momentu odgovorno tvrdim ne. Kako se prepoznaje problem vaskularne prirode? Ima li nekih pritajenih koji se teško prepoznaju? Ima, nažalost. Hajde, pođemo od onoga po čemu je naša klinika poznata. To je aneurizmatska bolest. Dakle, proširenje krvnog suda. Može da zahvati bilo koji krvni sud u ljudskom organizmu, ali najopasnije je kada zahvati neki segment aorte. I to se ne primećuje, ja to ne mogu da osetim. Tako je. Postoji 40% pacijenata koji su asimptomatični, sve dok aneurizma ne dostigne impresivne dimenzije i ne počne da se komplikuje. To se osjeća kako? Znači, aneurizma trbušne aorte, kada postane dovoljno velika, daje bolove u leđima koji podsjećaju na lumboishijalgiju i mogu da predstavljaju diferencijalno dijagnostički problem, ali... Da prevedem samo to, znači da imam utisak da mi je problem da sam sa leđima zbog sedenja ili bilo čega, a zapravo imam problem aorte. Ili da mislim da imam kamen u bubregu. I savjet bi bio da se u svim tim slučajima odmah pregledate. Da se odmah pregledate, taj pregled je vrlo jednostavan, bezbolan, bezopasan, jeftin, komforan i precizan, mislim na ultrazvučni pregled. Ali suština je u nečem drugom. Kako otkriti pacijente koji nemaju nikakve simptome? Postoje preporuke vodiča i naših da se
Sve osobe muškog pola, starije od 55 godina, podvrgnu, 65 godina, izvinjavam se, podvrgnu ultrazvučnom pregledu trbuha. Zatim, to važi za muškarce starije već od 55 godina ako neko u porodici ima aneurizmatsku bolest, odnosno za osobe ženskog pola starije od 65 godina koje su pušači i čiji neki rođak po prvoj liniji ima aneurizmatsku bolest. Znači, niste još uvek prešli 65, ali jeste li uradili te preglede sebi? Jesam. Jesam, iako u porodici nemam rođake koji su imali aneurizmatsku bolest. Znači, posle 65. godine dolazi do pojava određenih degenerativnih procesa koji neminovno dovode do slabljenja zida krvnog suda i do razvoja aneurizmatske bolesti, čak i kod onih koji nisu izloženi rizičnim faktorima o kojima smo govorili. Pretpostavljam da vi vodite računa o rizičnim faktorima, da ste ih smanjili na najmanju moguću meru da vam život bude prijatan. Ali kako možete da, recimo, održavate svoj sistem? Kako da utičete da bude bolji? Znači, mora se voditi računa o fizičkoj, mentalnoj i psihičkoj kondiciji. Ja nastojim da svaki dan imam nekakvu fizičku aktivnost i mislim da je to veoma važno. Kada iz nekog razloga to ne mogu sebi da priuštim, tog dana se ne osjećam najbolje. To je postala moja životna navika i to je moja preporuka svim mojim vršnjacima. To ne mora biti nikakva spektakularna. Da li kad vam ja kažem blago vama kad imate vremena za to? Vreme se, koliko god sad to demagoški zvučalo, mora naći. Zbog zdravlja. Tako je, mora se naći i mislim da se može naći. Pomenuli ste nove tehnologije. Nedavno se dogodio veliki napad na kompjutere širom sveta i prilično je stradao britanski zdravstveni sistem. Kao direktor klinike, jeste li konsultovali svoje IT stručnjake da li bi slična stvar mogla da se dogodi i vama? Nisam konsultovao, ali sam puno razmišljao. Mi smo od 2005. godine, zahvaljujući donaciji gospodina Gorana Ličanina, implementirali sobstveni informacioni sistem koji je drastično poboljšao efikasnost našeg rada. Do sada sličnih problema nismo imali, ali nisu ih ni u Britaniji očekivali, to je bilo iznenađenje. Tako je, i nije isključeno da se desi kod nas, znate, upadi kakav je bio ovaj, mogu da imaju više nego značajan uticaj na ishod lečenja jednog pacijenta. Dovoljno je da vi, na primer, ne možete u datom momentu da imate njegovu adekvatnu krvnu grupu. Što znači da kompjuterski virus zaista može da ubije? Pa bojim se da ste u pravu. A recite mi, kad pominjete nove tehnologije takođe, da li razmišljate o tome da biste u budućnosti mogli da operišete uz asistenciju robota, a ne živih kolega, možda čak i da celu operaciju obave robot? Robotska hirurgija u vaskularnoj hirurgiji nije budućnost, ona je stvarnost. Trenutno najveće... Ali ipak ste vi uključeni u operaciju. Tako je, trenutno najveće iskustvo ima kolega Peter Stadler iz Praga, najveće svetsko iskustvo. Ta hirurgija nedvosmisleno ima svoje mesto i danas, ali je više nego limitirana, znači može se izvoditi u ekskluzivnim slučajevima. Šta će biti u budućnosti, vidjet ćemo. Moje mišljenje da egzekutivne odluke ipak nikada neće moći donositi robot. Čak i ako ima dobro opremljenu bazu o meni i o svemu što sam ja u životu radio, i da prosto po nekom algoritmu zaključi šta mi treba. Evo zašto ja to tako mislim, izvinite što sam vas prekinuo. Medicina nije toliko egzaktna kao matematika, ni približno. U matematici je, bar onoj koju ja znam, 1 i 1 su uvek 2. U medicini to nije tako. Bez obzira što nastojimo da imamo protokole i algoritme i ponosni smo što ih imamo i oni nam značajno olakšavaju rad, mi se vrlo često svakodnevno nalazimo u situaciji da se pomenuti protokol i algoritam ne može u potpunosti primeniti u datom slučaju i onda je od značaja vaša individualna procena. Nju robot još uvek ne može imati. A kad dođemo do pitanja Darwin ili kreacionizam, vi ste negdje izjavili da vam je Darwin jedan od uzora. Pogledajte kako, ja mislim da je na Darwinovoj teoriji zasnovana, pored ostalog, i medicina kao jedna od bioloških nauka. Još u Zemunskoj gimnaziji kod čuvene profesorke Jelene Jovanović sam naučio da je ontogeneza kratka reprodukcija filogeneze ili
embrionalni razvoj čoveka od jedne ćelije sa genetskim materijalom oca i majke, znači od jedne ćelije pa do bebe koja je maksimalno složen, najsloženiji organizam na planeti, je po toj definiciji ubrzana reprodukcija evolucije. Znači sve ono što ja radim prethodnih 40 godina, 77. sam upisao medicinu, u velikoj meri je zasnovano na tome. Druge strane... Znači to bi bilo poništavanje svega u što ste verovali, ako biste rekli, ako vam neko kaže nije to tačno, evolucija ne postoji? Naučio sam se u životu da nikad ne kažem, ne reci nikada, ali morali bi se desiti zaista morali bi se zaista naći drastični dokazi da to nije tako. Ovo je vreme medicine zasnovane na dokazima, a ne eminencijama. Kako Englezi kažu, evidence-based medicine. Ja sam vrlo ponosan što živim u tom vremenu. Ako neko nekada bude uspeo da dokaže nešto drugo, ja ću reći da, to je to, ali u ovom momentu za mene nema dileme. Kad smo već kod tih takvih dokaza, poslije moje pitanje, zašto su vene toliko opevane u pesmama i pričama, a arterije nikako nisu? A pritom, arterije verovatno rade važniji posao od vena. Da. Ne znam zbog čega, ali ne samo u nemedicinskoj i u značajnom delu medicinske javnosti se vaskularna hirurgija vrlo često poistovećuje sa tretmanom oboljenja vena. Ne kažem da to nije tako, ali venska hirurgija je samo jedna od oblasti vaskularne hirurgije. Ovde sam danas imao priliku, zahvaljujući vašim pitanjima, da kažem šta su one najznačajnije oblasti vaskularne hirurgije. Time sam ja sad dobio na vremenu da bih smislio šta ću vam reći. Kako bih ja odgovorio na vaše pitanje? U velikoj meri hirurgija vena je estetska, što nije beznačajno, naročito kada su u pitanju osobe ženskog pola. S druge strane, poezija, posebno ljubavna, je gotovo isključivo posvećena ženama. Možda je to ta nekakva veza. Ali to još od pamtiveka se govori vene, vene, vene. Ja sam se prosto pitao zašto. Ali dozvolite mi samo jedan možda malo drugačiji primjer. Michelangelo. Verovatno stručnjaci smatraju da je njegova najznačajnija skulptura David. Imao sam priliku da vidim u Firenzijskoj akademiji, zaista jeste. Ali meni lično, kao laiku, se najviše sviđa jedna druga skulptura. Ima veze sa venama, vidjet ćete. To je Michelangelov Mojsije. Nalazi se u jednoj rimskoj crkvi sa svim karakterističnoj. Rimske crkve su ili glaumurozne sa jednom specijalnom arhitekturom, kao što je Bazilika Svetog Petra, da je prepoznajete sa 2 kilometra, ili sušta suprotnost uklopljene u arhitekturu da ih prepoznate tek kada u njih uđete. U jednoj takvoj crkvi, zove se Crkva Svetog Petra u Lancima, je taj čuveni Mojsije. Kažu, kada ga je Michelangelo završio, da ga je udario čekićem po kolenu i rekao, progovori, toliko sujeti, ali Michelangelo je to sebi smeo dozvoli. Šta se meni dopalo? Mojsijeva nadlanica sa venskim spletom. Često to prikazujem studentima. Toliko impresivno izgleda da kao da gledate anatomski preparat. Hvala vam, profesor. Ovo je dobar kraj kako medicinari, odnosno vaskularni hirurzi, gledaju statue, odnosno statue. Bio je ovo profesor dr. Lazar Davidović, direktor vaskularne klinike Kliničkog centra Srbije.